not gonna defend that this far. Hvala, Drovan. Meni je drago, iskreno, ali eto vidim da je i on to isto uradio. Nikad ne bih ni pomislio da bi on nešto drugo uradio, tako da stvarno nije bitna nagrada, jednostavno ja znam da sam pravio greške i nije bitno ovo, mogu si da im poniš i da izađem odavde na fazu na dan ili bilo šta, jednostavno odbio bi, zato što sam bez ovog tvog dana zato pravio te greške i ne želim više to da pravim, tako da eto, hvala ti na tome što na svemu ovome i hvala ti što sam ovde naučio neke stvari koje ne treba radim u životu, zato što znam da sam grešio i to je to. I hvala također, ja ću reći samo da ni jedan zadatak koji se bude odnosio na koji će moći da na bilo koji način ugrozi odnos mene i Luje neću prekisiti nikad, tako da ne morate ne zvati za te zadatke, to da znamo za ubuduće. Zato što neki dobiju da sakriju četkice i patike, a neki dobiju da plešu sa bivšim ženama i jer to može u kanali, a neko ne može u kanali da sakriju četkice, tako da ja to zaista ne želim da radim, jer ću raditi ikad bilo šta što možda pokoleba na bilo koji način odnos mene. I hvala Drvo za nagradu. I ponosan sam što je i on to isto radio. Ponosan sam moj. Hvala. Hvala Drvo.